Račun. Pa dobro, i novine, i možda ima i novinara među njima. Pitanje gledalaca, i tako će biti do kraja ove sezone, kažu poslednje, vidjet ćemo. Možda će biti nešto mnogo bolje. A sledeće pitanje je za Dalilu i za Dejana. Ajmo na noge lagane. A! Možete s ovom tamo izaći jer ne mogu da vas gledam u oči. Izvinjamo se. Kaže ovako, možete li reći vaše iskreno mišljenje o druženju Cara i Sande Čaplić? Ima li tu više od prijateljstva? Pa, ćeš ti prva. Ajde ti prvi. Ajde, ja ću tako na. Što se tiče tog druženja, u početku su mi bili onako dragi i slatki, međutim sad kako se klupko odmotava i kako meni ispada da Sandra malte ne moli njega da on kaže da su oni u vezi i da on nešto od toga odluči. Pa ne, nego kad je bilo da li ste se poljubili, niste, ti čekaš da on kaže, osmehom govoriš da je bio neki bliži poljubac ustima, on to negira, onda neće da kaže da li je s Majom, nije s Majom, tako da taj odnos za mene nije rešen, ali vidjet ćemo, eto, kad budu novinari, kad budemo malo vidjeli šta se dešava s polja i kako to ljudi s polja gledaju na cijelu ovu situaciju, za sad mi se ova situacija ne sviđa jer nije iskrena. Čije strane? Sareve? Pa sa Careve, da. Ali čudi me i sa Sandrine strane da trpi to sve, znaš, zato što stvarno sam stekao o njoj mišljenje visoko da ne bi dozvolila sebi da upada u to neko vrzino kolo. Ona sad sa svim ovim što rade, što se ljubi, što mu je dala toliki pristup da leže zagrljena, da se maze, pritom on neće da kaže ništa više od toga. Vidao si se jutro svidjelo izolaciji, oni misle da nisu, ali eto. Dobro, to kažem. Mi ovdje sad ne znamo ništa. Mi ovdje ne znamo ništa, znači gledaoci najbolje znaju, ali s onoga što mi vidimo, daje mu veliku šansu i veliku prednost, a on to nije iskoristio, niti u principu ispada mi da on ne zarezuje to što ona njemu dala taj pristup, na primjer, Adino nije dobio koji bi, na primjer, možda odmah pristao na taj neki odnos i osnovu. Ne radi, ljudi. Ja razumem, ali hoću kažem, znači ispada da je dala nekom pogrešnom i dalje stoji pri tome i opet će posle emisije, posle reklama da bude s njim, a on će i dalje da ima taj kao neki gard i čekat će šta će biti u vezi Maje itd. Dalila? Dobroveče, Milane, dobroveče svim gledalcima. Pa, ja sam danas u radiju prokomentarisala, odnosno pitala sam ih oboje da li mogu da nam ispričaju šta se desilo u izolaciji. Nekako sam na neki način pretpostavila, daleko bilo da sam bila tamo ili da sam špionirala ili nešto, ali pretpostavila sam posle žurke da može eto nešto da se desi. Oboje su negirali, Sandra je rekla ma ništa nije bilo, samo smo zaspali, isto tako i Filip. Međutim, eto sad čujemo da je tu bilo i zagrljaja, da su se prebacili na jedan dušek, da je bilo i neki poljubaca blizu usana, šta znam, mislim, nemam pojma dok mi ne vidimo. Ali to je bilo sinoć i ovdje. A dobro, eto, ja posle sam čula da se desio poljubac dok je obezbeđenje vodilo Stefana u zatvor. Tako da ja stvarno nemam pojma, ne mogu da ulazim u to dok ne budem vidjela iskreno na videu šta se stvarno desilo. A ovako iz moje perspektive, ovo što sad vidim također mi se ne dopada. Također ovo što je Dejan rekao vezano za Sandru, ja sam to danas rekla i na porodičnom sastanku, stekla sam nekako o njoj neko pozitivno mišljenje i smatrala sam da je djevojka koja, kako da kažem, kojoj se ne može lako pristupiti. Međutim, eto, ona je sama krenula. Prvo, niko je nije interesovao, ništa je nije interesovalo. Tu je sa Dinom bila u priči, tamo ovamo, prijatelji gore dole. I na kraju se ispostavilo, kad je prvo pitanje bilo hipotetički rečeno, s kim bi bila, kojoj se dopada, tako nešto je bilo, ona je rekla za Filipa Cara. Naravno, ona nije od mislim, sa tim pitanjem, mi znamo kako se ovdje pravi priča i kako nastane iz te jedne rečenice da ti se neko dopada na neki način, odmah nastane i da si zaljubljen i da će tu biti nešto i šta će biti kad uđe Maja i više od te rečenice šta ako uđe Maja i kad uđe Maja vrti mi se u glavi. Prvo, ovdje niko nema pojma da li će ona ući, mi možemo samo da pretpostavljamo. Ovako ne. Da. Sada, kad bi se oni smuvali pa kad bi ona ušla pa možda bi tu neka priča bila ovako. Što se tiče Sandre, ja kao ja, kažem vam, stekla sam o njoj pozitivno mišljenje, ali ja iz svoje perspektive da sam slobodna djevojka i da se dešava ovo što se dešava sada njoj, ja to sebi u životu nikada ne bi dozvolila. Nikad u životu ne bi dozvolila da budem druga,
to je definitivno. Niti bi dozvolila da Filip Car stoji pored mene i priča kako on čeka nekog, pa eto, ako sa tim nekim bude nešto ostvario, Sandra mu ne treba, a ako taj neko ne bude ušao, možda se nešto i desi. Ali mi nismo zajedno, ljudi, šta je vama? Nema veze, ti si sebi dala pristup. On je tek danas to rekao, to je kad mu ti postavila pitanje. Da. To smo tek danas saznali. Šta ja treba da bacam pasulj, da razmišljam šta ona razmišlja o svojoj glavi? Ne možeš ti da bacaš, Sandra, sačekaj, prvo saslušaj kad ti nešto pričam, pa onda reaguj tako. Pa moram da reagujem. Ja sam rekla, ti si već dozvolila sebi pristup i bez... Da bude druga, jel? Da. Da. Evo iz kojeg razloga. Dopustila si znajući da je dečko u vezi, da te češka, da te ljubi u glavu, da te ljubi u obraz, da ti ulazi u krevet. Pa ti vidiš to da on ne zna da li je u vezi ili nije u vezi. Pa stani da ti kažem. Znači ti, da bi dozvolila ovo sve što sam ti nabrojala, ti si prvo trebala sa njim, odnosno njemu da daš do znanja da on treba da raščisti situaciju koju ima na polju, da bi tebe mogao da poljubi u glavu, da ti legne u krevet, da te češka i ostale stvari. Pustila znači ti si automatski u toj poziciji bila druga. Nije tebi bio potreban današnji razgovor da bi ti shvatila da si druga. Nemoj mene da farbaš, molim te. Da. Nemoj meni te priče. Ja i tekako znam sklopove ličnosti kao što si ti. Jer ja sebe negdje pronalazim u tebi. Razumiješ o čemu ti pričam? E zato me iznenadio tvoj pristup da ti tek danas budeš kao fascinirana. Eto, neću ja njemu više dozvoliti. Gotovo, ti si njemu dozvolila. Nema tu šta. On je tebe opet na reklamama prišao napolje i opet te poljubio. Da li je to bilo na silu ili ne? Znam ja tu silu kad te neko smokne kao na silu i tako te gluposti. Razumiješ o čemu ti pričam? Okay, okay. Zato što ja smatram da ti to nisi sebi trebala da dozvoliš. Ali može da prekine. I može da prekine, naravno, ali ona neće prekinuti jer njoj Filip odgovara. Ona samo treba da postavi žensko-muški stav, da kažem, u ovoj priči i da jednostavno daš momku do znanja da ti ne želiš imati pa ni držanje za ruku dok on ne bude riješio svoju situaciju. Ja sam to malo priznala i rekla. Ma, ti opet malo prije. Ja ti kažem uopšteno, u globalu, u cijeloj ovoj priči. Vidjet ćemo. Tako da ja stvarno neću, Milane, u to ulaziti. Ja ću uvijek da komentarišem. Ako ona izgubi kod mene taj legitimitet koji je dobila, ja ću skroz na drugačiji način komentarisati. Sada komentarišem kao neku svoju drugaricu u kojoj ne želim da se desi nešto, da kažem, loše zbog čega bi ona plakala. Da bude omalovažena, ponižena. Tako je, da bude ponižena, da bude treća u priči, da bude neko ko je ono, kako da kažem, otirač krpa. Višak, kolateralna šteta, to sam i danas rekla na porodičnom sastanku. Da, Dalila, što bi bežala od momka koji se njoj sviđa? To nismo još čuli. Pa zato što taj momak koji se njoj sviđa nije raščistio šta ima u glavi. Ja to sebi ne bi dozvolila. Ali ona njemu kaže, ti si za mene slobodan. Kako? Ona kaže njemu, ti si za mene slobodan, ti nemaš obavez. A vidiš. To si mu rekla, Sandra. Milane. Jesi mu rekla to? Izvini. Jesam ili ja niti Maju znam, niti znam da li je u vezi, niti mene to... Ja mislim da to ne bi bio zdrav odnos u startu. Ali on je rekao da je u vezi, šeba. On ni tebi nijednog trenutka nije rekao u pravu si, ja nisam u vezi, bit ću s tobom. Joj, pusti taj prvi dan kad nije ni bio u odnosu. On je danas rekao, ja ne znam ni šta će biti, ni da će Maja doći, ni da neće. Ma nema on to pravo da kaže, on tebi kao takvoj figuri treba da kaže, ja nisam više sa Majom u vezi, želim da budem s tobom. Ma ženo, nisam ja ni ušla u vezu, da ja njemu postavljam ultimatum, da li ti mene kapiraš? Ali ušla si u neki odnos koji vuče ka vezi. Evo kaže Rešićka, ne znamo mi ni da li je Maja s njim u vezi. Pa ne znam, ali on misli da je tako. Pa nek misli, brate. Ne, kao sada. Čovjek čuva sliku njene za kreveta, o tome ti pričam. Jel bi ja legla sa nekim ko čuva sliku od svoje djevojke? Pa što je nije poneo tamo, da je drži tamo? Jao, što je nije ponio. E, sad ti je viš u kakve ti mizerije ulaziš. Ne ulazim, ja možda nisam se ni vodila time, mene to nije interesovalo. A meni to nije normalno. Mene to nije interesovalo, kako ti objavljaš? Ja, nije realna uopšte. Ja sam Saletu Luksu rekla, znači kad je bio nekako početak realitija. Kad je mene Sale pitao šta ja mislim o Sandri Čaprić, ja sam tada ispred dubioze rekla da smatram da je ona prijatelj, drug, kako oni kažu ovdje, brat i šta ja znam. I da jednostavno ja da sam muškarac, od svih ovih djevojaka, Sandra bi bila moj izbor. Na neki način. I zato što ja volim takve djevojke. I da li bi bila moj izbor isto? Kako? Ako ne voli kad je to? Pa ima ovi koji ne vole, ja pričam o svoj... Imatora.
kako da ti kažem, o svojoj ličnosti, znači koga bi ja sebi izabrala. Pa je da sam muško ili ne muško. Znači ja ne bi druge gledala, druge me ne bi zanimale. Sa Majom u životu ja ne bi bila osim seksualno. Kraj priče. Ja sa Majom Marinković ne bi mogla da ostvarim vezu. Svaka njoj čast. Ona jeste dobra za reality, dobra za druge, za reality, za rating, za televiziju, za sebe ona nije dobra u reality. I ja stojim iza toga. Sandra je, po mom mišljenju, djevojka za vezu, djevojka koju bi ja izvela u grad, djevojka koju bi ja predstavila svojim roditeljima, otišla ponosno u restoran, ponosno na putovanje, ponosno svuda. Maja bi za mene bila seksualni objekat kojeg bi ja pozvala kad završim sa žurkom. I to je to. Nema dalje. Maja je bila sa mnom, dečko. Ajmo dalje, hvala Dalila. Dalila je ozbiljna faca da je boli